Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Srđan Dragojević, Goran Navojec i Ksenija Marinković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada čovek koji nije anđeo, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobro veče. Dobrodošli u moj skromni šou. Krenut ćemo od sporta. Ja ne znam kako ovo da saopštim jer nisam navikao. Fudbaleri su pobedili. Dajte veliki aplauz, bravo. Neverovatna utakmica, zaista. Ja sam to u skladu sa tradicijom između mene i naše reprezentacije propratio ovako. Sve vreme čekam da pogreše i to se nije desilo. Tako da na kraju je Mitar, što bi se reklo, na voždovcu metnuo i da ne kažem po hrvatski zabio. I to je bilo to, tako da zaista divan osjećaj onako i divan događaj za nas i za naš fudbal. Idemo na svetsko prvenstvo, Aca možda povuče na svoje eventualno i sve je cool, sve je kako treba. Vidio sam jedan naslov u novinama, kaže Srbi veruju u Boga, Jehovu, Budu i Krišnu. A od pre neko veče i u Aleksandra Mitrovića. Idemo na reklame, ostanite sa nama, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, pevaće vam Ana Štajdohar, večeras je tema, najnoviji film Srđana Dragojevića, Nebesa, uživat ćete u ovoj epizodi. Ostanite sa nama. Film nije moj tipičan film. Ja sam ga baš doživeo kao Dragojevićev film. Moj najličniji film. Kad naletiš na neka projekt u kojem osjetiš da ti se šire krila. Ksenija ozbiljna glumica, ona pročita cijeli scenarij. Ja pročitam svoj dio, samo gdje piše moja uloga. Ljudi kažu, vidi ovaj bio SPS-u. Niko ne zna. Znaš, to je ta blažena površnost. Gde je bila baterija? U srcu. U hrišćanstvo koje se vratilo, prihvatili samo na nivou rituala. Da si uvijek žela da igraš zlužano. Mrvicu da, još može to gore. Kaka je prva kreacija. Uvijek nešto napravimo toga, znaš. Poštovani Putinci, slećemo na Mauricius. Evo, pitam vas, znate vi gde je Mauricius? Dečko, nemoj mnogo da mi pametuješ, nego ko pilotiraj tu. Ja sam završio višu trenersku za ovo što radim.
jedna stvar koja je jako važna našoj ekipi, to je rubrika Horoskop. Rubriku Horoskop osmislio i na njoj insistirao Srđan Dinčić pre nekoliko godina. Mi smo se dugo opirali da to ne bude u emisiji, ali Điđa je pobedio, jer on nam je realno najvažniji član ekipe, je li tako, Bane? Tako je. Tako je. Dakle, Horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. 95% razgovora sa kolegama je njihovo pominjanje neke serije i vaš komentar da ste planirali da je gledate. Zdravlje. Serijski ubice su u stvari sasvim normalni ljudi koji su na dijeti bez ugljenih hidrata. Ljubav. Što se tiče supruginog porođaja, još uvek se sećate koliko su neudobne stolice u porodilištu. Vodolija. Posao. Imate dve leve noge i zato su vas otpustili iz mrtvačnice. Zdravlje. Ako se čovek potrudi, moguće je završiti dvonedeljnu dijetu za samo sat i po. Ljubav. Supruga nije u stanju da zapamti ko je koji glumac, ali tačno zna šta ste ono glupo rekli 14. decembra 2011. u 17.53. Da. Najezda škorpiona u Egiptu, troje ljudi mrtvo. Verovatno strelci u podznaku. Jedna zanimljiva vest sa srpskih puteva, vetar oduvao semafor. Dobro je da nije tu bio kružni tok, nastao bi tornado. Glumac serije Igra sudbine zaprosio koleginicu na setu. Nadam se da su se pre toga zabavljali, inače je baš neprijetno. Još jedno. Otkud znam, ja ne znam da su bili zajedno. Možda je samo došao na set i pitao udaj se za mene. Pitanje u novinama, zašto je dobro da spavate sa svojim ljubimcem? Ili što bi Perišić rekao, jesam vam rekao? Važna vest, Putin nema Trumpove snimke sa prostitutkama. Ko je čovek izbačen kroz prozor ruske ambasade u Berlinu? Čovek koji očigledno nekome nije trebao. Ja ne bi dana ostao u Rusiji, da sam Rus da živim u Rusiji, ne bi dana ostao, ja bi pobegao odmah iz svoje zemlje. Majke imele. Ako uopšte živiš sa tim da kao sutra se neko probudi i kaže šta će nam ovaj, bacaj kroz prozor. Jesi čuo šta je onaj rekao, otrovaćemo ga malo, pam. Ja bi najbolje u Rusiji odmah, prvih 5 dana. Srećom, ovi naši su mnogo bolji. Kako reče moja koleginica, ovi nas ne ubijaju, ovi nas mrcvare. Što je ipak bolja varijanta. Bosanci imaju najveći penis u Evropi. Iza njih su Austrijanci i Turci, a evo gde su Srbi. Isto u Beču. Inače, Bosanci su pobedili sa prosekom 15,5 cm. Što je dostižno, je li tako, Bane? Još par godina razlačenja ciglom i tu si. Uhapšen Marko Šukalo, savjetnik Milorada Dodika zbog posjedovanja kokaina i ekstazija. Što se šukalo, šukalo se. Meni je bilo zanimljivo ovo, kokain i ekstazi, znači ništa spuštanje, samo... Ne veze. Gledamo zanimljive činjenice. Cristiano Ronaldo će eventualno igrati u Kataru. Prema ministru Tomislavu Momiroviću, emisija Večer s Ivanom Ivanovićem se emituje na početku kraja petka. Branislav Lečić zahteva da gostuje na televizijama Nova S i N1, ali opet je to nekako sve na silu. Jovana Jeremić je dobila tortu iz Zabele u kojoj je verovatno turpija da proba da pobegne sa Pinka. I meat rose on fire, your defense is terrified, meat rose on fire. Na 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 na.
Šta da radimo? To loženje na fudbal, to nikada neće proći. To je prosto... Je li tako? Evo, da ti je neko rekao da će za života videti da mi damo Portugalcima u 90. minutu u Portugalu go koji nas vodi na svetsko prvenstvo. Šta mi? Ubrzan rad srca, otežano disanje, vrtoglavice i knedla u grlu ukazuju na specifičan sindrom. Sindrom se zove Sami u liftu sa Branislavom Lečićem. Ja veliki naslov u novinama, platio vraču da mu spasi brak, a ovaj ga ubio tokom rituala. Zvuči šašovo, ali iz braka se izvukao. Ne možete reći da mu nije... Jedno pitanje za vas. Kada hrkanje predstavlja ozbiljan problem? Kada onaj koji hrče nisi ti. To... Mene noću bude, ne znam ili ima ovde, ovde nemam, slabo je muškaraca, žene nikad ne hrče, ili tako? Mene bude u sred noći. I znate šta mi kaže žena? Izvini, jel možeš malo tiše da hrčeš? Jer ja sam taj koji odlučuje, znaš, kao da li ću... Ili ću, znaš. I onda sam mi to objasnio, onda me sada probudi i kaže, izvini, mnogo glasno si hrkao, jel možeš da probaš da legneš na bok? Tu je negde već i vreme za WC, tako da se ne vraćam u krevet uopšte. E, dobro. Da najem jednu predstavu, teatar na Brdu u saradnji sa United Nations Women Serbia i Norveškom ambasadom u sklopu inicijative Mladi protiv nasilja, realizuje predstavu Mačka pečena. Premijera je 25. novembra, a igraju Jelena Đokić, Viktor Savić, Vladan Milić, Teodora Dragićević, Dušan Kastojanović Glid i Tašana Đorđević. Pa vas ja zovem da pogledate ovu predstavu. Ja sam imao jednu teoriju, kada je počela ova emisija, ja sam imao teoriju, promovisat ćemo filmove, predstave, zabavnu muziku i knjige. I onda ćemo sa nekim protokom vremena doći do toga da je narod malo bolji nego što je bio kada sam ja počeo. I kao što možete da vidite, ta moja teorija je sranje, ali Bane će vam podeliti jer se održava raspada. Očigledno, niko ne veruje debelom čoveku s voždovca, ali nema veze. Povodom Svetskog dana deteta, Vulkan izdavaštvo nagrađuje 10 najmlađih gledalaca sa hit izdanjem Dogmen, priča o dva mačeta. Bane će podeliti ovde... Pa daj i detetu, imaš dete u prvom redu, Bane. Koliko je to teško, znate. Kao, Bane će podeliti nešto što je za decu. I dete u prvom redu ovako radi. I Bane preko deteta daje gore. To je kao kad je karte za Sergeja Četkovića delio muškarcima samo. Mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 19. novembar 2031. godine. Objavljan je program za doček nove godine u Beogradu. Na centralnom gradskom trgu u Beogradu na vodi potpuno besplatno pevaće Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije i pobednik Zvezdi Granda od 2026. do 2031. godine. Branislav Lečić unapređen je u Nebojšu Stefanovića. Zvanična primopredaja nadimka obavljena je u emisiji Shit Tip na TV Sync. Zamenik svega u Beogradu, Goran Vesić, objavio je da grad počinje izgradnju preko 1000 zidova za murale, jer je osetna potreba za takvom investicijom u prestolnici Srbije. I to je jednostavno tako. Ministar građevine Tomislav Momirović izvinio se građanima jer izgradnja metroa još nije počela. Kako navodi, on jeste obećavao da će brzo biti gotovo, ali je tek kasnije saznao da to mora sve da bude ispod zemlje. Vlada Srbije i krizni štab za život kao takav razmišljaju o uvođenju SNS propusnica, bez kojih neće biti moguć boravak na javnim mestima nakon 20 časova. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Ruška Jakić uhvaćena u beogradskom kafiću. Sad će neko da poljubi i popusti. Da. Jer nije sezona Ruškolova još uvijek. Džani pio iz cipele u programu Uživo, a onda je jeo iz posude na kojoj piše Džani. Uvijek sam razmišljao kako nađu goste za te emisije. Kako nađeš gosta koji želi da pije iz cipele? Da li se to dogovori pre emisije? Ili spontano tokom razgovora ti kažeš, brate, bi popio malo iz cipele? A? Ne kapiram uopšte, ne znam. Možda je stvar do gostiju, znaš.
Nemam pojma, zamisli da ja pitam Duška Kovačevića, kao bi pio malo iz gilje. Be. Ili večera Srđana Dragovića, Srđane, da pitam nešto, bi pio malo iz moje cipele. Kao. Možeš i iz tvoje, ajde, nema veze. Kao. Ne znam, a dobro, nije ni važno. Stefan Milenković kaže da svako ko krene stazom klasične muzike postaje čuvar istorije. Ili čuvar gradilišta u Rakovici. Jedno od ta dva sigurno. Na. Ne znam da li sam već rekao, glumac serije Igra sudbine zaprosio koleginicu na setu, a naseta gleda i ne veruje. Ne znam da li ste čuli najvažniju vest u režimskim medijima. Vladimir Putin citirao Vučića. Nadam se da nije ono čuveno. Mogu bi uzmem konopče, se obesim ovde ispred vas i ništa više. Da. To je... Dobro, da ne bi bilo neke zabune, vi znate da je meni najdraži lik predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Bez obzira, ja kradem od njega sve što mogu i javne nastupe dobre i smisao za humor i... Ba to ćeš, ti pomerim ja tu stolicu negde, da... Sigurno. Ako treba, mi ćemo da je sklonimo. I, uglavnom, da se vratim, tako smo jednom prilikom ukrali dnevnik našeg predsednika koji je on pisao dok je išao u osnovnu školu i stranicu po stranicu objavljujemo, evo već Bane koliko, skoro dve godine ima, tako. Tako da, pozivam vas da i večeras pogledate dnevnik Malog Aleka. Dobar dan. Pratite dnevnik. Dragi dnevniče, u razred nam je došao novi đak. Kaže da ga zovemo Leka. Baš se brzo uklopio. Na biologiji je drugar Žeks pričao da ima ideju kako da prevari ćelije. I ćelija mu se smeši. Gledao sam ove nedelje fudbal. Inače ne volim sport jer obe strane imaju podjednake šanse za pobedu. Šta je tu zanimljivo onda? Sve u svemu, stalno neki problemi. Znate šta je mene recimo dodatno obradovalo oko fudbala ovog? Toga sam se setio tek posle utakmice, onako radost, jedno mi palo na pamet da je Vučić pa 90, možda čak i 100 minuta sedeo i gledao našu televiziju. Tu smrdljivu, prljakvu, Šolakovu i Đilasovu tvorevinu, na kojoj rade izdajnici i džukci. On je morao mučenik da sedi 100 minuta i da gleda Novu S. Tako da hvala, gospodine predsedniče. To je, kako da kažem, kompliment za nas. Možda ima nade i za nas da jednog dana postanemo ozbiljni TV radnici. Pokretna kancelarija Gorana Vesića u obilasku Velikog sela i Slanaca. Jedva čekam da čujem šta Vesić poručuje Slancima. Seva Levarnice u programu Uživo, Radeta napala Macuru. Mora da je Macura nosila nešto crveno. Lažnom Vučićevom savjetniku 6 godina robije. Ovo će da robija kao da je pravi. Od 123 ulice već je okićeno 53, što bi rekao Vesić, 90%. Analitičari, pa tako, 95 možda. 90-95. Analitičari poručili, Vučiću odgovara jedna lista na izborima. Evo, na prošlim to je bila Šapićeva. Ipak da, moja ljubav prema predsedniku ne bi ostala samo na praznim rečima i praznim obećanjima. Ja sam osmislio pre nekoliko godina rubriku koja se zove Žurnal, gde vam prikazujem onaj neki najvažniji minimum aktivnosti našeg predsednika, sa željom da razumete kolika je njegova žrtva koju podnosi za sve nas i da shvatite da mu sve dugujete na ovom svetu osim svoje dece, a i to je, vidjet ćemo, jeli vreme će pokazati. Žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je poslao poruku evroposlanicima i rekao: klepiću vas po ušima. Klepaj, predsedniče, navikli smo da klepaš. Predsednik Aleksandar Vučić razmišlja o tome da Srbija napravi nuklearnu elektranu. Mi smo za, dragi predsedniče, i predlažemo da se nuklearna elektrana izgradi na Vračaru, jer tamo gradnja ide najbrže.
Predsednik Vučić kaže, borit ću se za mir. Srbija želi PVO sistem S-400. I bit će mira, jer oružje garantuje mir. A ti si naše oružje, dragi Aleksandre. Ti si naš sistem. Da. Evo, ako mene neće da prime u SNS, onda nema pravde na ovom svetu. Majke mile. Jel vi znate nekoga na televiziji ko toliko otvoreno hvali jednu stranku i njenog predsednika? Ajde. Ali opet vam kažem, ja vidim, prolazim pored mesnog odbora Vračar redovno, nisu, ne osmehnu se kad me vide. Nemaju, ne znam šta je, majke mi, baš sam zabrinut. Možda oni ne razumiju ovo što ja radim. Možda razumiju. To su neki moji problemi, ne bih da vas zamaram. Idemo na biser nedelje. Biser nedelje na mestu broj 3. Sada već čuveni Stasiti, urednik televizije B92. Gospodin Dragan Karadžić, koji je okačio fotografiju Bajdena i predsednika Vučića, napisao: i sad su mnogi na aparatima za disanje. Ja sam razmišljao šta da kažem sada o ovome, da kažem čoveku. I mogu samo da mu kažem da, mnogi su na aparatima za disanje i da, trebalo bi da razmisliš pre nego što nešto napišeš. Da budem iskren, trebalo bi da razmisliš pre nego što bilo šta progovoriš. Ali ajde, sada ne preteremo. Bar pre nego što napišeš, ova zemlja ima 270 ljudi dnevno na respiratorima i 60 mrtvih od ovog virusa i nije vreme za tvoje glupe šale i moraš da shvatiš da ti ne umeš da se šališ. Šala podrazumeva inteligentnog čoveka koji će reći da bi ona bila smešna, tako da burazeru ispadaš pre nego što si i počeo. Idemo na mesto broj 2. Na mesto broj 2 zanimljiv događaj sa televizije Pink, pa da vidimo kako se tamo čakula o RTS-u. Ali osnovno pitanje, da li predsednik Republike može da gostuje i koliko dugo ga nije bilo na javnom servisu koji se finansira sredstvima svih građana Srbije? Mislim da je možda čak. Ne znam da li bi ga portir pustio. Preterujem. Pa ne ozbiljno kaže, pa ne, verujte, ja sam zabrinut, majke. Pa, znate šta, oni puštaju one koji dođu sa motornom testerom tamo, oni mogu da... Oni su dobro... Ne, nemojte proterijati, oni su upali tamo. Gospodine Rado, nije tačno, oni su tamo pozvani. Rado se pitate šta je ovde čudno. Ovo je gospodin Branko Radon, on je član upravnog odbora RTS. Ok? Znači, ovaj član upravog odbora RTS-a ide na Pink tamo da malo pljucka po RTS-u. Da mu mi damo platu i da ovo i na kraju krajeva ja predlažem da se narod skupi ispod RTS-a, da blokira takvu ulicu sve dok ne budu pozvali našeg predsednika da gostuju u nekoj emisiji na ovoj televiziji. Jer ako je neko sprečen da gostuje na televiziji, to je Aleksandar Vučić, zaista. To što rade tom čoveku, to nema smisla. Primite me, smradovi, šta vam teško biti? Mesto broj 1, naravno, moja inspiracija, Jovana Jeremić, i jedan tužan čovjek sa njom u kadru. Navija za mene ili Režinska. Ali ja sam maksimalno objektivna uvijek. Ja pristajem. Ja sam milion puta istakla i dobre stvari koje Dragan Đilas ima. Jovana, evo ja pristajem da pristajem, idemo i na N1. Ja ne mrzim nikog. Pristajem da idemo na Nova S. Dobro, ovo smo već radili, zato neću, druže, mnogo da te zamaram. Mora neko da te pozove, brate. Da bi ti pristao da dođeš, mora neko odavde da bude dovoljno bolestno da te pozove i da kaže da li biste, gospodine Vučićeviću, gostovali u mojoj emisiji. Pošto se to nije desilo, nemaš na što da pristaješ, ja se iskreno nadam da se nikada neće desiti. Ako se to desi, onda znači da je bilo juriš Radovane na njihovu stranu. Večeras jedan sjajni goste sa nama, Srđan Dragojević, Goran Avojec i Ksenija Marinković za 3 sekunde ovde. Večeras i ja imam mali jubilej. Tačno je 10 godina od kako je ovaj čovjek bio gost u mojoj emisiji. Tako da evo na 10-godišnjicu, to ćemo ponoviti. Večeras sa nama Srđan Dragojević! Srđane, dobroveče, dobrodošao. Ovo je sad ovako, 10 godina je prošlo kao tren.
Ja sam te zvao, ti nisi dolazio, pa si hteo, pa nas je korona sprečila, pa i film izašao kasnije. Pa, pa jeste, jeste. Evo vidiš u znak podrške i toga da koliko vas pratim imam lokaste naočare. Da. koje pomožu da se svet vidi malo bolje. Tako je. Nerealno da kažem. Tako je. Mnogo bi drago da izašao konačno film Nebesa. Premijera je bila sinoć, mi ovo snijemo četvrtkom. Kakvi su ti prvi utisci? Ajde, odspavalo se nešto malo, pa valjda ti se sleglo to ocjenić. Jeste, znaš kako, pre svega, nekako sam se ja tokom godinu i po dana u ovom korona bunkeru sa filmom osjećao kao ova Georgina. Da. Nikako da, i sad se porodilo napokon čedo i jako mi je drago zbog toga. Mislim, ja imam strašnu tremu pred svaku premijeru. Ja svoje filmove ne gledam po 15-20 godina. Prošle godine sam gledao Lepo selo. Odličan film je. Nije loš. Ja znaš što ja gledam greške i to je mene nervira. Ja te razumijem. Uvek to postoji. I tako stresna mi je svaka premijera. Nekako je juče bilo stvarno dirljivo, pošto je aplauz bio veliki. I negde poredim ga između, ne znam, kad smo Mi nismo anđeli, izašli i Lepa sela. Koliko je prošlo vremena od kraja filma do aplauza? A, to je, da. Ne, moram da ti kažem, odmah je krenulo. Odmah je krenulo. Ne, to je ova... Napreduješ. Znam da je za rane bilo da je... Za rane, tako je. Za rane je bilo šokantno. Završio se film, 2 minuta potpune tišine. I ja samo čujem ženu jednog od brojnih producenata kaže, joj, nikad nećemo završiti kuću. Ali dobro, vidi, to sam ja. Zapravo je to fantastična reakcija na tu vrstu filma. Nije ni svaki film isti. Kao što vidiš i ovaj, ti si gledao novi film. Ovaj film nije moj tipičan film. Mada ja jesam postmodernista, eklektičar. Znaš kako sam ga ja doživio, ako te uopšte zanima? Zanima me. Ja sam ga baš doživio kao Dragojevićev film, ali Dragojevića koji danas u ovo vreme ima ovoliko godina koliko ima, sazreo je kao čovek i pokušava nešto da, ne da nam kaže, nego da nas usmeri kako bismo možda trebali da razmišljamo i o životu i o nekim drugim stvarima, pre svega o umetnosti. Kao nečemu što je užasno važan deo naših života, da često toga nismo ni svesni. Tako da ja nisam ovo video da je mnogo daleko od Srđana Dragojevića, kakvog ja volim i poznajem, kao gledalac ovo govorim. Dobro, hvala ti na tome. To je stvarno lep kompliment. Ja mogu da dodam da je ovo možda moj najličniji film, najintimniji film i nekako mi se čini da se i dalje razvijam i kao čovek i kao umetnik. Apsolutno da. I to je važno kad imaš 57 godina. To je nekako činjenica. Nisam ja htio sad da kažem koliko imaš godina. Da. Ne bi to bila namera. Jer to je nebitno u tvom slučaju. Dobro, vidi. Kako ti kažem, svi mi znamo da nismo besmrtni, da nismo večni. Osim nekih. Osim ovih igri kola oko spomenika. I nekako znaš da imaš još određeni broj koraka, određeni broj godina i onda nekako računaš. Lično ja bih volao, imam na primer 2 ili 3 projekta koje bi još volao da uradim i onda bi rekao zaokružio sam svoju karijeru. Sad radim dokumentarce. Ali zaista, mislim, to je realnost. Ne treba bežati od toga. Ja sam prošle nedelje sam razgovarao sa nekim viđenijim umetnicima i dotakli smo se malo toga. Sad me zanima da li ti nekada o tome razmišljaš. Ja recimo imam najveći strah, pošto naravno nemam pojma kada ću da umrem, znaš. I svakoj epizodi, svakoj emisiji prilazim kao da mi je možda poslednja. Jer razmišljam, ako lupam sad, umrem u subotu, oni će da vrte ovu koja se emitovala u petak i to će da bude to, razumeš me? Iako je loša epizoda, džabe sve ono što sam radio proteklih 11 godina. Znaš, i onda mi je svaka kao finale svjetskog prvenstva. Znaš, trudim se da nešto ne zaznem. Pa ne znam sad da li ti kad radiš film razmišljaš o tome nekada ili... Malo intimno pitanje, ali... Ne, naravno. Pa dobro, vidi, film je zaista jedna vrsta maratona. I to je taj, znaš, to je takav posao. U suštini, u srži je takav posao. Eto, Biljana Prvanović, moja producentkinja, s kojom radim skoro, da je pozdravim ovom prilikom. Veoma važna osoba u svemu ovome. Sa kojom radim skoro 2 decenije.
je uspela da ovaj put uradi zaista veličanstvenu stvar. Tu je svih šest zemalja bivše Jugoslavije, tu je Nemačka, tu je znači sedam zemalja, to je koprodukcija sedam zemalja. To je jako teško, ali traži vreme, traži predanost, traži veliki rad. Tako da ja nekako, pošto, kao što rekao, pogledam na svoje filmove, kao maraton, mene zapravo retko kad zanima neka dnevna politika i nemam je, retko imam u filmovima. Tu si primetio da ovde toga nema. Naravno, nema. Jer, na primer, baš sam testirao neke ljude, na primer, kada su bile rane. Ko je bio predsednik Srbije? Evo, možda i publika zna, ne, da li se seća? Ja mislim bio Milo Milutinović, nisam siguran. Svi, tako je. Ti si jedini koji, prvi koji si se setio, svi kažu Slobodan Milošević. Ne, ne, ne. A klinci ne znaju, klinci više ne znaju ko je, na primjer, kad je bila parada, ko je bio predsednik. Objektivno. Da, naravno. Kad su bili anđeli. Prosto ostane film, javni službenici se menjaju. Da, ali ti u svakom svom filmu neke probleme ovog društva uvek imaš, koji su, nažalost, rekao bih, stalno tu, kod nas. Međutim, ovde si, recimo, kad je pitanje vere i religije, tu sam fasciniran tvojim pristupom u ovom filmu. Ali jedan pogled mene insert, da sadim sada ja nešto sad tu trubim. Znaš, bio si toliko divan i ti i Bilja, dali ste mi 4 inserta večeras i ja hoću to da pustim, pa da vidimo to. Ja... Sad da ne otkrivamo, naravno, ljudima previše, ali ono što se meni ovde dopalo je nekako kritika, da, ali čini mi se da si ostavio prostora da je prava, iskrena religija i vera u Boga nešto što zapravo može bitno da utiče da svet bude bolji. I da od toga oni koji su tome posvećeni ne mogu da pobegnu, ako iskreno veruju, čak ni u sva iskušenja koje ovaj svet nudi. Pa kako da ne? Ja lično mislim da je neka hrišćanska vertikala, hrišćanske vrednosti moraju biti osnovi svakog uspešnog društva. I meni je žao što smo mi taj kapitalizam prigrlili željni, misleći da ćemo svi biti kapitalisti, a zapravo smo hrišćanstvo koje se vratilo prihvatili samo na nivou rituala. I često su ti rituali pomalo i komični. I možemo reći i blasfemični, jel da? Da imamo političke partije koje slave svoje slave, da imamo razne vrste ispoljavanja hrišćanskih običaja, obreda na jedan vrlo neobičan način. Pa da, kao da je neki fazon, ja ću uzeti ovo što meni odgovara i onda ću samo to bez šire slike. Mislim, sećaš se 90-ih je čak bilo da je jedna pevačica da je krstila čivavu. Jeste, bila je ova Vesna Rivas. Tako je, tako je. Dve čivave. Dve čivave. Tako da su, mislim, te vrednosti su nešto što još uvek učimo. Što još uvek sričemo. I mislim da je to dobro. I ja se ne podsmevam tome. Ja prema tome imam blagonaklon stav. Mislim, ja volim da živim u ovim krajevima. Ja volim Balkan, volim te egzotike Balkana, jel da? Mislim, gde bi mogao da doživiš kao, na primer, za jedan film u Skoplju smo gostovali u radio stanici koja zove Radio Tumbe. Radio Tumbe je naime dvosoban stan i ti dođeš u soliter i otvoriti žena, kuva nešto. Muž je vlasnik, voditelj i sve radi i kaže ajde tu se izujte. Majka stavi kafica. Dobro, da neke stvari samo na Vulkanu. Da, da. Ne možeš u LA-u da nađeš Radio Tumbe, jel da? Da, to se neće dogoditi tamo. Naziv filma je takođe intrigantan. Sada da kažemo, ovo su tri priče Emeove, ako sam ja dobro ispratio. Da, da, Marcel Eme. Što si ti govorio o tome, koje si ti smestio u tri različita vremena. Oni koji su videli film insistiraju da se to dešava sve kod nas. Ti si objasnio da to nigde nije rečeno, posebno onaj futuristički deo. Kako si se odlučio za ime filma i šta si hteo da tim nazivom
poručiš publici. Kapiram da nije lako izabrati ime za film i da je to jedan ozbiljan proces i da se to... To je vrlo, da, to je vrlo teško. Mislim, ono, Mini Smanđili su se zvali BB, na primjer. Lepa se, a Lepo Gore zvala Tunel. Ali ovaj film je od početka su bila nebesa. I nekako to mi je bilo jednostavno, veličanstveno, simbolično. Na engleskom je Heavens Above, nebo iznad nas, odrazumevajući nebesko. Tako da nije bilo mnogo dileme oko imena. Mislim da je ime dobro. Mislim, ime je važno za film. Meni je dobro, da. Mene je odmah zainteresovalo, jer, znaš, u mojoj glavi, kao film se zove Nebesa, radio ga je Srđan Dragović, wow, ovo mora da gledam. Tako, moj ime kaže, ima jednu super priču, apropo imena. Ima neki film davno, i reditelj insistirao da se zadrži ime i to će proći. I ovaj kaže, nemoj čoveče, zezat ćete svi. I naravno, kad je film izašao i to će proći, to je bio odličan penal. Penal za zezanje. Spomenuo si da se radilo u svih šest bivših republika Jugoslavije. Ti si neko ko, to ako smem isto da primetim, se zalaže za normalne odnose svih ljudi koje žive u svih šest republika bivše Jugoslavije. Ja sam takođe mišljenja da to mora da bude tako. Ali dao si svoj lični veliki doprinos svemu tome, angažujući glumce iz svih republika, snimajući na različitim lokacijama. Kako vidiš svoj doprinos tome? Da li misliš da si uspio da napraviš makar jedan mali korak da te stvari budu prosto normalnije i bolje? Znaš šta, uz malu digresiju prema tome, naprimer, meni je ultra hipsteraj kada neko sad viče živela Jugoslavija. Mislim, sahranili smo je pre 30 godina, provao sam neke lepe godine u toj zemlji. Imam odnos prema regionu sa brojnim prijateljima, posijanim od Skoplja do Ljubljane. I nekako ja živim kao da sam u Jugoslaviji. I to je... kako da kažem, nikada nisam imao apsolutno nikakvu vrstu animoziteta prema bilo kome. Svi moji prijatelji svuda su neki jako normalni ljudi. Evo sad sam, na primjer, dobro, sećaš se, Parada je bila drugi po gledanosti film u hrvatskoj kinematografiji ikad. Znači sa 200.000 gledalaca. Veoma su popularni tvoji filmovi tamo, mislim, što i normalno, zašto ne bi bili? Mislim, sad moja teza može zvučati ovako ili onako, ali, na primer, umesto te ideje koja je meni dosta fluidna i konfuzna srpskog sveta, bolje bi bilo da mi aktivno radimo na našem, recimo, po znacima navoda, kulturnom imperializmu. Da. Da naše proizvode... Znaš, recimo, potpuno neočekivano, imamo velike kapacitete, to uopšte nije nemoguće. Ljudi možda očekuju da je situacija drugačija, ali u stvari nije. Jeste, naši filmovi su rado gledani. Naši pisci su rado čitani. Mada i to je dvosmerna ulica. Ja imam jako puno prijatelja, umetnika, pisaca, filmaša, svuda. O glumcima da ne govorim. Kao što vidiš, ja često pozovem hrvatske, slovenačke glumce. Dobro, i u Atomskom zdesna je bilo isto u ishu iz bivše Jugoslavije. Tako je. Tako da, ovde svaka bivša republika, sada država, dala po nešto. Hrvatska dala glumce, Slovenija dala obradu tona i miks filma. I tu te korona nešto mučila, ako se dobro sećam, da je moglo se putuje, nije moglo se putuje. Tako je, tako je. U Makedoniji smo snimali neke sekvence. U Makedoniji smo snimali 10 dana, u Nemačkoj smo snimali 10 dana, jer tamo pare moraju da se potroše njihovi kad dobiješ. Oni su dali neki novac za film i onda to moraš da snimaš u Nemačkoj ako si dobio novac. Tako je, tako je. To je prosto, da kažem, catch 22 uvek u fazonu. Tamo smo dobili najviše para, ali te pare vrede mnogo manje u Nemačkoj, na primjer. Si negdje rekao si mogu ceo film da snimiš. Bukvalno. Naprimjer, organizator u Nemačkoj ima veći honorar nego što imam ja kao scenarista i reditelj. Mog film. Naravno. Čekaj, štediš na sebi ili... Pa ne, takve su cene. Takve su njihove cene. Što smo mi, u principu,
dosta povoljni. To je naš problem. Dobro, možda će se i to, možda će se i to menjati ovaj, sa vremenom. Nikad ne znaš. Hoće da... Ne, ali vidi, nema, kako da kažem, ja ne volim da, da idem na, da pričam o tim aspektima, pošto ipak je nama, meni, Biljani, film je neka vrsta pasije. Da. Znaš, to je, teško je tu pričati o novcu. Ti uvek, ono, ideš glavom kroz zid, praviš film, da li ćeš ti dobiti nekad svoj honorar, pitanje je. To je kao eventualno. Ali to je prosto naš pristup. Pa dobro, pristup. Ne, bez velike ljubavi ništa veliko ne, ne može da se radi u životu. To je... Naravno. Ima si ovaj mali strah da za koga je ovaj film, za koju je publiku, da li je, da li se očekuje da ljudi mnogo razmišljaju da od ono. I sad me zanima, posle ovih utisaka, da li bi možda promenio taj svoj strah? Da li ti se čini da će to dosta lepo i lagano i lako doći do svakoga? Znaš šta, meni je ovaj, na primer, svetska premijera u Lokarnu, pa onda festivali u Odesi, u Valenciji, zaista interesantno da prilaze mladi ljudi od 18, 25 godina i oni su najviše zaintrigirani film. Mislim, i juče, posle beogradske premijere, prišli su mi neki ovaj, simpatični mladi ljudi, kažu, hvala ti, gledali smo umetnost i tako, i imali neka pitanja, i to je lepa stvar, znaš, kad si Absolut. U nekim godinama i ovaj, strašno ti postane važno da i dalje imaš neki link sa mladom publikom. Naravno, pa kako da ne, to je... Bez toga ovaj, nemaš čemu se nadaš. Yes. Dobro, da li si saglasan sa tim žanrovskim opredeljenjem, odnosno tom žanrovskom kategorijom u kojoj su ga za sada svrstali, da je to hrišćanska komedija? Da, da, to je. To je moja sestra koja je inače monahinja, koja je završila i književnost, tako nazvala. Mislim, film ima, znaš i sam, dosta duhovitih, humornih Absolutno, momenata, da. Ali mislim da nije, ne dominira žanr komedije. Čak taj, to komično se menja kako se menja žanr kroz yes. priče. Jel da onda neka Italija, Balkan je vrsta humora u prvoj priči, Absolutno. A u drugoj je već taj humor neki malo sumoran. Potpomaže nošenju priče. Da, tako da, više je britanski, to si upravo. Više je britanski, da. I onda, ali dobro, vidi, ja sam zaista eklektičar. Moj background je iz književnosti zapravo, nije manje iz filma. Sam objavio dosta knjiga, knjige poezije, knjige za decu, svirao u bendu. To takođe imaš zajedničko sa Emeom, ako se ne vrame. On je nešto pisao. Tako je, tako je. Eme je pisao neke jako lepe priče za decu. Mačkove priče s drveta, toplo preporučujem svim roditeljima, to je jedna fantastična knjiga. Ja sad se malo grebem, znaš, imam bebu, pa uskoro će krenuti to i onda... Ali vidi, onda će ti biti jako interesantan moj Kaka grad i Kaka kralj. To su dve dečje knjige koje sam ja napisao iz iskustva roditelja, ali i psihologa. Da. To su avanture, likovi su mala govanca, koja kada ih pustiš, kada dete nekaki u pelenu, jer govance umre u peleni, ali kada dete kaki na šolju ili nošu, to govance ide na čarobno putovanje u Kaka grad. I onda se ti likovi druže i tako. Zvuči kao hronika ovog vremena. Da, nekima je Kaka grad asocijacija na jedan grad. Naravno, ćemo reći koji. Naravno, ali generalno mi prilaze mlade majke i kažu, jao, pomogao mi je Kaka grad, dete, čitam dete tu i kao naviklo na nošu. A ti znaš da je navikavanje na nošu užasno važna stvar. Strašno je važno da dete izađe iz tog perioda. Da, oni u nekoj fazi, kada kake, misle da gube deo sebe. I onda često imaju obstipacije jer žele da zadrže to, jer ne žele da gube delove sebe. Tako je. I kaka je prva kreacija. Znači, to je dete na taj način kreativno. Ja i dan danas, kad se pokakimo, uvijek nešto napravimo od toga, znaš. Sad moram i ja. Ali vidi, samo... Čali se malo. Ne, super. Ali je interesantna, i tu je interesantna stvar, da ljudi koji imaju problema u tom periodu,
To se kasnije manifestuje, na primer, u škrtosti. Znaš, čuvaš par za sebe. Ili štediš emocije. Nećeš ništa da daš od sebe. Znači, kao da čuvaš onu kaku iz ranog detinjstva. Iz davnih dana, da. Dobro, ja sam bio darežljiv uvek. Da te pitam, pre nego što vedemo ove fine goste iz Evrope, ja sam odustao od Twittera, znaš, ti nisi. I divim se toj energiji koju tamo trošiš, ti nekim silnim borbama koje vodiš na sve moguće teme, uvrede koje trpiš, ali zahvalni smo ti na nekim izrazima kao što su New Age četnici ili svinjska hunta, svinjoidi, to su sve tvoji biseri sa društvenih mreža. Šta stoji za te tvoje rešenosti da istraješ? Dobro, mogu ti reći da i mnoge replike, izrazi iz filmova su postali neki način, jel da, deo nekog argoa, slenga i to. To je, mislim, za jednu čitavu generaciju delovi filmova su prosto... Ali je Twitter meni, na primer, jako interesantan kao psihologu da pratim neke trendove. Jer mene zapravo, kao što sam ti rekao, sad dnevna politika više manje. Znaš, dugu karijeru imam. Slični obrasci, matrice su mi se ponavljali dosta često. I onda ništa me to ne iznenađuje. Mi imamo, da kažem, ovde imamo neki manir da u principu kad neko ko je opozicionar uključi onaj taster za, kako se zove, za naricanje i taster za čuđenje. Znaš, kao šta će ti ta dva... Otkud ovo sad odjedno? Šta će ti ti tasteri, čovječe? Znaš, to je kao, treba analizirati stvari na šire. Znaš, i baviti se fenomenima i obrascima ponašanja, a ne konkretnim ljudima i njihovim, da kažem, pametnim ili manje pametnim izjavama, stvarima i tako dalje. Ja sam to shvatio kao jedno besmisleno gubljenje vremena zato što je nekako mi se čini, znaš, da je prosto nemoguće... Mislim da ljudima to služi u stvari kao neki izduvni ventil i da im je samo važno da gorčinu prospu na Twitteru i onda im je valjda lakše da žive ovaj svakodnevni život koji je opet pa mnogo gorak, tako da svakog dana moraš da popustiš malo... Ali moram dodati da ja zaista sa ljudima komuniciram i tako što predlažem dobre filmove, dobre serije, dobre knjige. Slike, slikare. Ja mislim da je to važno. Ta uloga edukativna je meni uvek bila jako važna. Kačiš linkove za svoje filmove sa preporukom ljudima. Evo gde možete da vidite moje filmove. Evo ovaj film je dobar, ova serija je dobra, ova knjiga je dobra. Vidi, Ivane, ja sam se bavio i politikom 3 godine. Ali tako sam se bavio što sam bio zaista političar. I iskustva su mi, da kažem, ambivalentan sam, da mogu taj izraz da upotrebim kao adekvatan. Ja nisam bio nikad član partije, mene su zvali da budem poslanik, bavim se obrazovanjem i kulturom. I ja sam se zaista bavio dosta dobro. I sad kad, znaš, ljudi kažu, vidi, ovaj bio SPS-u, niko ne zna. Znači, znaš, to je ta blažena površnost ljudi. Niko ne zna, na primer, da sam ja uticao da je reklama kulture sada u zakonu o oglašavanju stoji da je besplatna. Besplatna, da. Znači, ti možeš da odeš na bilo koju nacionalnu frekvenciju. Reklamiraš knjigu. Jeste. Što to ljudi ne rade, to jeste problem koji je za analizu. Ali, znaš, ja sam za te 3 godine uspeo da... recimo da sačuvam nacionalna priznanja u kulturi koje je gospodin Tasovac hteo da izbaci iz zakona. Lobirao sam da se taj zakon obori na odboru za kulturu. I Vučić je morao da povuče to. Dosta dobar... Naprimer, slobodni umetnici su imali u jednom trenutku situaciju da ih iseljavaju iz stanova, jer grad nije plaćao te doprinose, a sve kamate su išle lično umetnicima. Po 5-10 hiljada evra su ljudi dugovali. Znaš, ja sam kao poslanik imao moć da organizujem javno slušanje i kažem, dolazite vi iz Ministarstva finansija, iz grada, sekretarijata, iz Ministarstva kulture, oni moraju da dođu.
I oni moraju da diskutuju o tome šta uraditi o konkretnom slučaju. Dakle, nije besmisleno aktivirati se. I kao ti sad 3 godine posvetiš. Znaš, ja stvarno od svog zanata živim dobro. Moja režija 2 reklame je cela plata poslanička za godinu dana. Da. Znaš, stvarno. I sad ljudi kaže, on je tu zbog para. I ne mogu da shvate da postoji neka potreba da se uradi nešto za zajednicu. Da. Mislim da je to naš najveći problem. To je trenutno. Da. A onda imaš, naravno, ljude koji ti kažu, hoćemo nova lica i to. Znaš, i onda samo čekaju nekog da dođe i da se... Da ne upotrebne neprimeren izraz. Ali stvarno je, nekako, to je malo razočaravajuće. Znaš, ta vrsta površnosti ljudi da ih... Dobro, zatrpavaju im se, iskreno ti kažem, ljudi su zatrpani smećem svakog dana sa televizija, iz novina, raznih portala. Mislim da je, gledam, ja se bavim ovim poslom, pa mi je užasno teško da stvari držim pod kontrolom. Moraš da proveriš sve. Toliko ima lažnih vesti svuda da je to prosto neverovatno. Znaš, nekako je... Nemaš ni kapacitet da zapamteš sve što se dešava. I logično je da zaboravljaju ne posle 10 godina, posle 5 dana ljudi zaboravljaju. Imaš veliku aferu, 4. dan ide sledeća, ovo bacamo pod tepih, razrešenja nema nikada. Čak ni novinari ne ostaju na svojim pričama, nego idu dalje. I mislim da je to prosto, zaista su zatrpani ljudi smećem svakog dana. Tako da mi se sviđa to što pokušaš da ih okreneš knjigama, filmovima, slikarstvom. Da, da, i dobro, vidiš, i nekako, ja sam imao zaista tokom svoje karijere, pisao sam članke, predloge, kako promeniti stvari u ovim segmentima da ja dobro znam. To je obrazovanje, predavao sam na fakultetu, to je kultura, pisao sam, režirao, objavljivao i to. I ja sam generalno... ušao u celu stvar sa elaboratom da obnovimo 100 domova kulture. Nikog to nije zanimao. A normalno? Da, nikog nije zanimao. Da si teo da prodaješ patike tu, to bi bila druga priča. Ali, znaš, kako ti kažem, jeste važan neki aktivizam. Ali aktivizam ne da kritikuješ sve, nego, brate, ponudi neko rešenje. Ne aktivizam zbog aktivizma. Da, da. Ne, nego ponudi nešto. Znaš, ono, samo kritika radi kritike, isto bez veze. Apsolutno, da. Znaš, to, ono, naricanje, kuknjava. Meni to nije simpatično i kontraproduktivno. Apsolutno. Pa očigledno nije pomoglo nikome. Nije. Da uvedemo Gorana i... Jo, ja sam se možda stvarno preopširan. Ja mislim, meni si super, ne znam šta ostali misle, ali ja sam poznat po tome da mi nije bitno šta ostali misle, aš kao šalim se. Šalim se. Večeras imam još gostiju iz filma Nebesa. Sa nama su po prvi put u ovoj emisiji Ksenija Marinković i Goran Navojec. Ksenija, Gorane, dobroveče. Kao, Ksenija, dobroveče. Gorane, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, još bolje vas našli. Dobrodošli u moj skromni šou. To još mi rekao dobro. Nema veze, pa zna ona što ću ja reći. Aj, reći dobrodošli, molim da možemo reći bolje vas našli. Evo, rekao sam, dobrodošli u moj skromni šou. To nisam čuo. Lijepo smo se dogovorili. Sad si ga uradila, on je mislio da sam već rekao. Daš, poremetila si mu ovo. Bila je premijera sinoć. Kakvi su vam utisci? Kako se vi osjećate posle premijere? Ne znam da ste gledali film pre, pa ste znali kako izgleda ili... Ja sam gledala u lokarnu. Tako da i juče nisam gledala od puste treme, ali je bilo preljepo na poklonu. Da, da. Pa, pretpostavljate da je sve bilo kako treba. Da. Ti si gledao? Ja sam gledao film, ja nisam bio u lokarnu, nažalost. Zašto? Je to jedan fantastičan festival na kojem je naš film igrao i to nisam mogao, ali zato sam jučer imao priliku vidjeti film sa publikom domaćom, sa puno ljudi. I to je jedno iskustvo, uvijek kad gledaš kao glumac film zajedno sa publikom, to je dosta
važno, ali je i dosta nekako moraš sam u sebi preuzeti odgovornost da možda neće proraditi ono sve što si ti zamislio da bi trebalo kod publike proraditi i ne možeš to ispraviti. Znači, nije kao u kazalištu gdje ti možeš malo dati gas, malo ovo. Vidiš kako publika diše tu, ti dišeš zajedno sa publikom. Ako imaš živaca za disanje od treme. I tako da je iskustvo fantastično. A što se tiče samog aplauza, evo ja sad stvarno ne pamtim da sam bio u nekom filmu gdje je toliko dugo trajao i aplauz i stvarno zahvaljujem se publici od juče. Jer je zbilja bilo ono, ja to zovem rock'n'roll koncert, kad krene takva neka vrsta. Gotovo je euforično, evo, što je stvarno kompliment i filmu i cijeloj ekipi. Jeste. Mene zanima sad, već dugo sarađujete, čini mi se da je negde, da su ljudi... Treći film, da, već treći film. Mislim da su ljudi u Srbiji čak Gorana i upoznali kroz tvoje filmove. Da je to bio prvi trenutak kada su te ljudi ovde prihvatili. Ne znam da li znaš koliko si popularan kod nas. Ko, Srđan? Ne, ti. Aha, ja sam Srđan. Otkud to da je popularan kod vas? Zanima me kako ste reagovali oboje kada ste videli scenarija. Dugačak je put od čitanja scenarija do finalnog proizvoda i da li je odmah bilo jasno kako vas ludo putovanje očekuje kada uđete u projekat zvani Nebes? Pa meni je bilo odmah jasno. Prvo kad je naslov Nebesa. Prvo kad me zove Srđan Dragojević. Dobro, to. Drugo kad je naslov Nebesa. Treće kad sam pročitala jednu prvu verziju, pa drugu verziju, pa treću verziju, meni je odmah bilo jasno da je riječ o netipičnom i da je strašno važnom projektu. Ono kao kad naletiš na neka projekt u kojem osjetiš da ti se šire krila. Kao da spremaš se za let, vidiš da može, da ide negdje. Evo tako. Tvoj utisak? Pa moj utisak... Nakon aplauza. Još od prve naše suradnje, a to je bila Parada, kad sam dobio film, znači ja sam generacija koja je stvarno na neki način, ne mogu reći odrasla, bio sam relativno birokratski odrastao, znači imao sam već dovoljno godina da me se tako... Na papiru odrastao. Nije slučajno, do dan danas u zbilji. Dakle, kad te onda u jednom trenutku nazove, jedan glas kaže dobar dan, ovdje Srđan Dragojević, ja bih tebi poslao jedan scenarij, radilo se o filmu Parada. Nakon toga smo snimali Atomski desta. Znači, to je neko ispunjenje, ne sad zato što je dotični gospodin ovdje. Očigledno ti više nije ja potrebno. Ja se onako pravim da kao špince. Da nije, da bi mogo slobodnije da se izražavam. Ali stvarno neko ispunjenje nekog dječačkog sna, glumačkog. Neko koji je htio biti glumac, pa onda su njegovi filmovi u stvari nezaobilazni. I čak kao neki dio neke pop kulture, znači ako hoćeš, ako kulture uopće, ali u tom adolescenskom nekom dobu i pop kulture. I ovoga, pa je došao Atomski s desna, gdje smo također još kao suradnici narasli. Tako da je, što je najgore, sve se bolje razumijemo, to možda nekad čak i nije dobro. Pa dobro, vidjet ćemo u vremenu koje dolazi. Znaš. I do filma Nebesa. Koji je, evo, ovo što je Ksenija rekla, zaista čudesan. Taj scenarij je zbilja nešto čudesno, zbilja nešto fantastično. Ja sam imao jako puno pitanja koja smo rješavali na provama, ali onaj... Dobro, tvoj lik ima tri različita perioda u kojima je različit čovek, ako mogu tako da kažem. Prvi utisak je odmah bio da je to nešto što je važno da napravimo značajno, a meni kao glumcu, budući da je Ksenija ozbiljna glumica, ona pročita cijeli scenarij. Ja pročitam svoj dio, samo gdje piše moja uloga i neka čak ni to do kraja, ali evo onda... Ali onda, da li je to uopšte onda se snalazimo. Evo, zato, od tu ta prirodnost. Pogotovo dobro igle moje zbunjene scene. Kad mi nešto nije jasno u filmu, to da, mi ide. Da, zato ja tako kockasto glumim. Kako kockasto, molite, objasni mi to. Čekaj, imam ja ni srca vas dvoje, pa eto, ljudi mogu da vide jedan mali deo iz filma, može? Pa mi smo muž i žena. Pa dobro, da, nada. Dobro, Stojane, žena mačka pečena. Dobro da znaju ljudi. Da se ni iznenade. U filmu. Što ti to zapatilo? Ksenija, negdje sam pronašao tvoju izjavu da si uvijek žela da igraš zlu ženu. Da.
Je li ti ovo malo sad ispunilo tu želju? Mrvicu, da. Još može to gore, ali ovo je već... Zato što i Nada se menja kroz film. Nije da, da. Nije samo zla. Nada se mijenja, ali meni je bilo drago kako je Nada praktično ograničena. Ko terasa. I kako ne dolazi u obzir da to na glavi stoji više ni sekunde, jer što će ljudi reći? Gotovo. Završena priča. Moraš biti običan, izvoli, liječi to. Tako da ona nije zla, ona je samo... da kažem... Pragmatična. Pragmatična, mediokrite. Da. Pa dobro, da mi na Voždovcu kažemo ograničena ko terasa. Nije da nema ništa, ali ipak ima svoje limite. Ovaj, ograničena ko terasa i mahom se svodi na to samo da ona misli da radi veliku stvar i da spašava svog muža. Da. To je jako bitno. Ona sa dobrim namerama napravi... Ne razumije ništa. Teško njesra. Da, da. Dobro. Ok, ovdje je sad vreme da ja pustim reklame. Ja to moram da uradim, nemojte da se ljutite. Ajmo, radi društva. Da, znaš zbog čega? Ljudi sede kod kući i čekaju da vide pošto je svinjska plečka u određenoj prodavnici. Ako ja to ne budem... Oni neće znati, razumiju. I mogu da ih prevare ovi prodavci. A možda sam neko od njih i ja režirao. Tako je moguće. Ne sa pleckom. Sigurno ima neka tvoja reklama 100%. Pa pogledajmo. Zato što su reklame u mojoj emisiji najbolje, a ti praviš najbolje reklame, tako da... Ali vegetarijanci. Što smo svi ortaci večera. Ostavite sa nama i nakon reklama nastavljamo razgovor. Zabavlja vas bend Ane Štajdehr, peva Ana Štajdehr. Ostanite sa nama. Velika je enigma gdje je bila baterija. Zaista bio je napravljen. Napravili smo jedan sistem koji je naravno bio kablovima vezan tu negdje okolo. Je li istina da te Goran jedan 7 puta udario vratima u glavu? Pa možda je moglo koji put manje, ali... Ko bi odoleo? Kad ona voli. Lepo je žrtvovati se za drugi. Idi sad u baraž zvezdo. Zvezdo Granda. On the street that the fire in your heart is out. I'm sure you heard it all before, but you never really had a doubt. Inače, ranije na početku karijere sam se zabavljao, znaš, prije reklama ja najavim cenu svinjske plečke i laks karea i tih stvari, daš, pa onda poslije gledam da li sam pogodio. Znam samo da je na kraju 99, znaš, a ne znam onaj prvi deo. Hoću da te pitati za ovaj oreol koji nosiš u filmu. Velika je enigma gdje je bila baterija. U srcu. Kao povezao sam na pacemaker. Ne daj Bože, mislim. Ovdje je bilo par tih tehničkih stvari koje smo morali ispoštovati u nekim situacijama radi toga što ta aureola ili oreol... On je morao nije uvijek samo, da to tako kažemo sad laički, nacrtan. Da. On je postojao u puno situacija i fizički zaista bio je napravljen. Napravili smo jedan sistem koji je naravno bio kablovima vezan tu negdje okolo, otkuda čovjek crpi svoju energiju iz baterije. I ovoga, jer on mora u nekim trenucima, ne samo što ga vidimo, on i širi svoju svjetlost oko sebe. Upravo smo vidjeli scenu gdje Nada, prvo na njoj vidimo da se nešto dogodi, promjena svjetla i tako dalje. To su stvari koje smo morali na njih paziti. I nije to bilo uvijek jednostavno, nekad to malo grebucka, pika, pa te smeta, pa opa ono, ali evo, zato si ti bio na obuci, pa si ti to spremio se za to i tako dalje. Da, ali njega je morao stalno, njega je stalno morao pratiti kao bum od mikrofona, mali reflektor koji ga gađa. Teško je to za snimanje, teško je i glumcu. To smo sve morali iskoreografirati zajedno da se mi krećemo, da postane to sve skupa i tehnika i čovjek i mašina da postanu jedno. Jedno, da, dobro. Mogli ste isto trošku snimiti i RoboCup onda, neki deo. Htio sam da pitam, je li istina da te Goran jedan 7 puta udario vratima u glavu u jednoj sceni? Da.
Kako je, znaš kao, kako je to iskustvo? Samo je stavio nogu između. ja sam dobio informaciju da si ti toliko, inače, da znaš da te mnogo hvale. Da si profesionalac, da si predana, da si spremna za snimanje i da ništa ne pitaš, nikakve uslove posebne ne tražiš, da ti je samo važno da scena ispadne dobro. Da. I da je čak i tu, posle nekog tvog petog pada, Srđan ponudio neku strunjaču ili dušek. da. ne, moguće je, zato što nekad bude meni, nekad bude strašno važno da to bude baš to, jer znam, ako znam da je dolje madras, da će biti drugčije, da će reagirati drugčije, nego ako ga nema. I onda to radije napravim. Ne znam, sad sam snimala neki film u kojem sam baš stavila madrac ili je trebalo samo da izađem iz kadra. Ali ovdje je trebalo da se vidi da je kao... Da si se skljokala. Da. Dobro, isti namjerno udarao 7 puta, je li to moglo možda da... Pa možda je moglo koji put manje, ali... Ko bi odoleo? Kad ona voli. Ne, sami ste rekli profesionalac, onda ona traži. Koji put ona kaže, Gorane, molim te još 2-3 puta. Svakom profesionalcu treba pružiti mogućnost. Dobro, kako ste doživjeli tu koprodukciju svih bivših Republika Jugoslavije? Snimalo se, ili se snimalo u nekoj zemlji, ili su glumci iz druge zemlje? Svi ste radili zajedno i meni se čini dosta dobro to prošlo, ali pitam vas da ne pametujem jasno. Obožavam. Pa mi smo imali, i nama je ovo u stvari veći treći slučaj, mi smo i na paradi imali ovako, ajmo to tako nazvati, internacionalni kast. Internacionalnu ekipu, da. Internacionalni kast, pa u Atomskom s desna također, gdje se baš radilo, tu su baš i bili glumci iz svih republika. E sad što je? Jako je za glumce važno da se miješaju, jako je za glumce važno da vide kako to drugčije. Mi smo svi, mislim, gluma je gluma svuda na svijetu, ono što glumac mora raditi bilo gdje pred kamerom, bez obzira na neke uslove koje on ima, koji mogu biti bolji i loši i tako dalje, na honorare i to sve. Ono što je tvoj glumački posao, on je isti svuda na cijeloj baloti zemaljskoj i ovoga, a to je pokušati biti iskren i donijeti nekako da budeš prisutan, da imaš neku emociju koja onda prethodi nekoj radnje i tako dalje. I ovoga, ali je jako lijepo, budući da smo ipak mi na našim školama u Zagrebu, u Sarajevu, u Beogradu, u Ljubljani smo imali na Atomskom s desna isto kolege, ipak se to malo drugčije nekako radi. A onda je jako lijepo kad imaš priliku na jednom mjestu provesti neko vrijeme, gledat kolege kako oni to rade. Brzmijeniti iskustvo. Kako koja škola, kako koji čovjek. Naravno, naravno ovaj dio da je lijepo, jer te ljude možda ne bi nikad sreo da nismo zajedno radili, a nekako se dogodi da Srđan zna okupiti onako po 400-500 godina zatvora ili barem budući da je klinički psiholog da neko provede od nas lečenja u nekoj instituciji i tako, ali je stvarno lijepo iskustvo i mislim da je to za svakog glumca važno. Kad smo kod kasta, Srđane, da li, mislim ne da li, nego ko te još oduševio, na primjer, načinom na koji je odradio posao, tako da kažem, u filmu Nebesa. I volio bi da navedeš ko se pojavlja u filmu, ja ću sigurno nekog zaboraviti. A ako ja zaboravim, meni će da zamere, a tebi će da oproste. Pa... Da ti kažem, divni su. Ne bih ni ja voleo da nekog zaboravim. Ali to, jer to su ljudi s kojima sam ja radio, na primjer, ne znam, Brale Milenković je neko koji, ko se pojavljuje još u Ranama. Yes. I Miša Samolov isto. Miša Samolov koji se pojavlja u Paradi, u Atomskom. Mislim da su nova lica za to. Gonđa je bio još u, na primjer, Anđelima 2. Da je. Kao onaj napadač na Kojinu ćerku. Da, udvarač. Imaš, čekaj, ko su novi? Novi su Srđan Timotijević i Anđelka, ja bih rekao. Da, njih dvoje su mi fenomenali. Ja njih jako volim. I Miloša i Anđelko, oni su mi zaista među vrhunskim trenutno našim glumcima. Ali imaš i Maju Lukić i Anu Mandić, dve fantastične mlade glumice koje ja zaista volim. A kako sam došao do njih? Naprimer, radio sam i sa jednom i sa drugom smo radili neku jako simpatičnu reklamu. Ja kažem, kako su ovo dobre mlade glumice, volio bih nešto raditi sa njima i kada bude prilike za film. Tako da, mislim, kod mene se prepliče to dosta. Ja ne radim na zapravo onaj klasičan casting.
Znaš, mene stalno pitaju glumci, kad praviš casting? Ja to ne radim, jer mene je malo sramota od toga. Ja se stidim malo... Isto ovu rečenicu je rekao Duško Kovačević prošlog petka. Isto je to rekao, kao... Ja sad kao da zamislim kao svojevremeno Batu Stojkovića da dovedem i da mu kažem, ej, aj mi pročitaj malo ovo da vidimo da li ti to umeš. Gađao bi me pikselom u glavu. Vidi, verovatno kao i Duško, što je logično, ja idem, gledam brojne pozorišne predstave. I onda volim da sve te, ono, da vidim... Znaš ko šta može. Da, da, ko šta može u raznim ulogama i to. To mi je logičnije nego da neko dođe i da sad pročita nekoliko replika i to. Ono koga smo sigurno zaboravili, to je tvoj brat, je li tako? Ja ga ne mogu zaboraviti. Ti se trudiš, ali to se neće desiti. Neki put i hoću, ali ne. Ja isti odnos imam sa mojim bratom, veruj mi, šalim se. Ne ide pa ne ide. Ali on je možda novo lice za nas ovde, za publiku u Srbiji. Pa dobro, ali vidi... Relativno, mislim. On je bio u Atomskom s desna, bio je tvoj brat u Paradi, je li tako? On imao malo... Brat u Paradi, da. Brat u Paradi, on imao malo... Ja ću reći stvarno, recimo, mene on ovde... Jako mi se dojmio, što bi sam rekao. Senke na Balkanom. Pa Senke, on igrao Senke. Da, on ima neku facu koja nije balkanska, ne znam kako to da kažem. Možda sad lupam gluposti, ali znaš ono... Je, pa meni je to, ja sam uvijek zbog toga ljubavno. Ja djelo ovako prilično balkanski, a on belosvetski. Ti bi si iznenadio koliko sličnosti imamo, znaš? Pošto je moj burazer mega super frajer, znaš? Meni se jako sviđa, ja moram pohvaliti. Nešto mi je brat, ali mislim da je napravio, evo, juče sam to gledao. Mislim da je imao jako tešku ulogu, jednu ulogu koja onako ide jednim rubom gdje bi se puno glumaca poskliznulo i otišlo u neku možda i grotesku i tako dalje, ali mislim da su oni Srđan taj lik doveli do savršenstva. Da, taj lik je Nivica sve vreme. Strašno je teško raditi to karakter koji je, kako se to zove danas, da ne budem politički nekorektan, mentally challenged. Malo uman. Kako se zove? Kako se zove? Mentally challenged. Baš sam to htio da izbjegnem. Malo uman. Dobro, ajde. Nek ti bude. Dobro, ja sam brat, ja mogu. Slušaj, imamo dobru ideju. Brat je, pa sad. Imamo dobru ideju. Neka Goran uvek govori ono što mi ne smemo. Da, on nek izleti i kao to je rešenje. Malo uman. Pogotovo oboje. Ali mi nemamo prevod za to, by the way. Ja ne znam. Mislim, mi možemo sada da prevodimo... Osoba sa teškoćama u razvoju. U razvoju, da. To mislim, da. Osoba sa posebnim potrebama. Sa posebnim potrebama. Da, da, da. Ali to, u svakom slučaju, to nije lako raditi. Ne. To nije tako... Da, nije lako to odigrati, a da se ne pretvori ovo što ti kažeš, ono... Da, da, vrlo je to. Parodiju. Jedan rub i nije čudo da recimo u Hollywood vrlo često se dobija Oscara za takve neke uloge gdje se to, zato što je to stvarno teško, primamljiv zadatak svakom glumcu. Sigurno svaki glumac bi htio tako nešto odigrati, barem jednom u životu, ali velika, velika opasnost je od nekog proklizavanja tu da se ode u nešto i stvarno mi je drago, evo ovom prilikom rijetko ga hvalim. Dobro, mogu se zezaju. Ali dobro je prilika. Nešto mi je brat, ali je genije. Ali genije, dobro. Ako kaže ovaj Downey Jr. u onoj Never go full return. Dobro, mislim, ja bih pustio jedan insert sada ovde, još jedan insert iz filma, pa da vidimo malo o čemu sad to pričamo, da ne bude, znaš, da... To meni klasično, Dragović, znaš što je. Dakle, ja sam da pitam vas dvoje, Srđan, sam već razgovarao o tome. Hrišćanstvo u filmu kao veoma važna komponenta i hiljadu nekih pitanja, neki odgovori su i dati, ali dosta prostora je ostavljeno gledalcima da aktiviraju svoj mozak, što često nije slučaj, ne mislim ništa negativno, nego živimo u takvom vremenu. Kako ste vi doživjeli tu ulogu hrišćanstva u ovom filmu? I uopšte vere, religije, nade, pravde? Pa ja to čak ni nisam tako gledala. Ja sam gledala to kao propitivanje uopće naše baze za moral, za život, za bilo kakvo usmjeravanje sebe u životu, kao da ovaj film postavlja milijardu pitanja i samo kaže, evo tu imamo ovako nešto, ovdje ovo, pa vi vidite. Da, ali mi se čini... Ali te dovodi do toga, ali te dovodi do toga da malo staneš i da malo razmisliš. S ovim se slažem, ovo ne razumijem, ovo, ono, a što je meni to i što... I onda se počne malo čovjek razmišljati o tome. Potpuno sam saglasan sa tobom. Meni se i dopada što se ostavlja prostora
odnosno nekako mi se čini da film razume potrebu današnjeg čoveka da on mora nekako da odstupi od onog originalnog što je hrišćanstvo bilo pre, ne znam, 2000 godina i tako dalje i da mu možda nudi neke pravce razmišljanja kako da nastavi da bude hrišćanin u ovom vremenu i da je poenta u stvari u tih 10 zapovesti, a ne... Ako ništa, barem da se malo susretne sa sobom, da, gledajući ovaj film i razmišljajući o njemu. Da. Dobro, onda bih... Ne, mislim, interesantno, ajde, ova pandemija stvarno liči na neku malu apokalipsu, zar ne? Jeste. I otvara brojna pitanja... Ja bih rekao pitanja... veliku, iskreno ti kažem. Da, da. Mislim... otvara brojna pitanja solidarnosti. Apsolutno. Ljudskih, šta su bazične ljudske vrednosti. Mi smo mogli da vidimo u početku svega ovoga, ta solidarnost je prštala na sve strane i onda nakon par meseci, kao klinci, ono kad igraju šugice, pa neko vikne svako za sebe. Kad je počelo stiskanje i kad je počelo skvičanje uokolo. I onda ko je izdržljiv, taj šuti i ide dalje. Meni je fascinantno da su problemi vezani za koronu na celom Balkanu veoma, veoma slični. Pošto ja često boravim, najviše vremena van Srbije provodim u Hrvatskoj po 3 meseca godišnje i onda i tamo pratim i vestija i vidim kako narod reaguje. Zaista nema velike razlike u svemu tome. Jedan ozbiljna grupa ljudi veruje da je to nešto mistično, nešto što nam je... stiglo ne znam odakle i ove vakcine će nas ovo i ono, ovi drugi su opet na kontra strani. Jedino čega nema na prostoru bivše Jugoslavije je sredina i smirenost. To nam nekako svima ima, ne postoje. Ali ona šuti. Da, bravo, da, da. I radi. Da, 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 da. To si u pravu, da. Kako je bila situacija, ti si prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, kako je bila situacija oko virusa? Vi verovatno dugo niste igrali. Mi smo igrali čim smo mogli. Nakon lockdowna smo odmah počeli igrati. Prvo je bilo za 50 ljudi, pa smo onda počeli, imali smo kao online probe, pa smo klipove puštali preko HNK da može publika gledati što pripremamo, pa smo imali odmah događanja na otvorenom, čim je moglo, jer je to bilo negdje 4. mjesec, već se moglo van. I onda je bilo i drama. Otkrili smo poeziju u tom vremenu, zato što da bi izvodio vani nešto, ne možeš izvoditi cijelu predstavu, sve je ograničeno broj ljudi. I onda je počelo sa večerima poezije, pa večeri pjevanja, pa je opera izvodila svoj program, pa balet, pa su išli po kvartovima, svugdje smo putovali i uglavnom tako da nije se stalo uopće. Dakle, bilo je neke sreće u nesreći, a? Da, da. Bilo je nešto dobro u svemu tome ipak. Tvoje iskustvo? Pa ja nisam, ja u zadnjih nekoliko godina slabo se bavim kazalištem, tako da ni nisam onda imao to iskustvo, ali znam iskustvo budući da sam slobodni umjetnik. Jako, jako ljudi koje je strašno teško to pogodilo, zaista egzistencijalno, znači ljudi koji nisu na plaći u nekom kazalištu, imali su projekte od kojih su živjeli, ali taj projekt zahtjeva kad se dođe negdje gostovat da nema 50 ljudi, nego da ima barem 300, da bi se ta predstava i to gostovanje uopće isplatilo. I sad, kad si mlad glumac, onda ti to i nije toliko važno, ali kad jednom već... budeš okrznut nekim kreditom i tako dalje. To treba sve nastaviti. To je dobra prilika da spomenemo Renea i Đuru i Ludu kuću u Zagrebu. Evo ga. Oni su možda dobar primjer nekoga koje... To su jako teške. Presečen grafalom. Ono, momentalno, sve nestalo. Jako teške stvari, da. Jako, jako teške stvari. Dobro, ali onda zajedno nekako možemo da poručimo ljudima da... Htio bih nekako sada da završimo nekim optimizmom. Negde je lako, ja sam inače po prirodi optimista i ja uvek sve umem da okrenem na šalu i da verujem da će biti bolje i tako dalje, ali ispostavilo se da većina ljudi nije takva i da pokušavam onda kada dođu pametni ljudi da ih zloupotrebim, da mi pomognu kako da smislimo šta da poručimo ljudima, čemu da se okrenu i kako da gledaju na život da bi plovili lakše kroz ove vode u kojem. Šta, mislim, meni je, na primer, evo, kraj mog filma, na neki način poruka, neki moto koga se ja držim. Jer to žrtvovanje oca Atanasija na kraju podrazumeva napokon dostizanje, nalaženje Boga. A to žrtvovanje nije samo žrtvovanje, fizičko žrtvovanje. Ne moraš dati život, nego možeš dati ljubav, možeš dati pažnju, možeš vreme. Lepo je žrtvovati se za druge. I to je neka poruka. Šta je to zašto pitam pametne ljude?
Je biste vas dvoje nešto dodali na ovo? Ne, ja sam točno htio reći ovo što je. Ja sam odmah video, ej, po tvom izrazu lica sam znao da je to, da je to ono što misliš. U svakom slučaju, ono što možemo da im kažemo je da pogledaju film Nebesa. Po mom skromnom mišljenju, film je zaista odličan. Film je zabavan, smešan i nateraće vas da malo razmišljate. Skoro je nemoguće sve to uspeti u jednom filmu, tako da ti ja čestitam ovom prilikom što si još jednom to uradio. Hvala puno. Tebi nije prvi put. Vama čestitam na zaista dobrim ulogama i moram da vam kažem da mi je zaista velika čast i zadovoljstvo što ste došli ovde u studio, da budete moji gosti. Iskreno se nadam da ćemo to još ponavljati u budućnosti, ali meni lično to stvarno mnogo znači. Ajmo jednom mjesečno. Hvala puno. Pa što se mene tiče, vidi, jes. Sad si rekao, mi smo zapisali naši, to je. I dosta dobro izgledate s obzirom da je premijera bila sinoć. Tako da, čestitam i na tome. To je to, dolaze moji komičari da malo pokvare utisak i nećemo vas dugo zadržavati. Dva panela, šta smo naučili, pošta i to je to. Tako da popijte nešto, spremite želudac za ove momke koji dolaze. Hvala vam mnogo, zaista. Hvala. Vreme je da nastavimo se, mislim, jako ja ove momke uvek najavljujem kao tešku tragediju koja će vas zadesiti. To zapravo nije istina. Ovo su najpopularniji komičari u Srbiji, jako dobro rade svoj posao. Da ne bude, da. Da ne bude, da. Jel nam rekao? Ja ih vređam samo da bi nekako bilo jasno da sam ja iznad njih i ništa drugo. Da, da, jasno. Nemam drugih motiva. Predlažem da pre nego što počnemo, pogledamo rubriku Šta smo naučili prethodne nedelje. Da, zbog utakmice Portugal-Srbija nije emitovan utisak nedelje, ali da je utisak ipak dosta dobar. Da je predsednik Vučić pozdravio fudbalere u avionu, ali su sigurnosnu demonstraciju ipak odradile stjuardese, jer je predsednik žurio. Da smo znali da Pixi sigurno ide u Katar, ali sada znamo da vodi i reprezentaciju. Da je onima koji nemaju SBB, Cristiano Ronaldo i dalje najbolji fudbaler na svetu. Da je predsednik Vučić u nedelju uveče gledao tajkunsko-lopovsku Đilas Šolak televiziju. Čak i predsednik ima te trenutke u kojima se opušta uz naš program. Da li mora da ide kod nekog ili ima na gajbi jezbe? On, ima sigurno. On ima 9 televizora samo u predsedništvu. Tako je, pa jedan mora da bude naš, pa ne znam šta da je. Razumeš ono. On ima direktno ili nije sad bi? Ok, hoćemo da igramo ove naše. Hoćemo. Može, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Sad, dobro, gde je predsednik? Tu je. Šala što se kaže. Igramo rečenicu koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Dakle, rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Izvolite, gospodo. Nalazimo se na 30 metara nadmorske visine, što je najveća visina u istoriji vazduhoplovnog saobraćaja. Izvolite. Poštovani putnici, govori vaš kapetan, nalazimo se na 50.000 metara nadmorske visine, a pritisak je veliki, ali neće im proći i ovaj avion nije kao što su raniji avioni bili, da može svako da ga pritiska. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Govori vam vaš kapetan, prvo ću vam dati nekoliko informacija o letu, a posle ću podeliti sendviče jer ovde sve moram sam da radim. Ajde, Niđo. Alo, Siniša. Ovu pistu, za koliko možemo da asfaltiramo? Poštovani putnici, naravno da je bilo turbulencija. Šta sada radim? Duzem konopče ovde da se obesim. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Poštovani putnici, govori vam vaš pilot, kopilot, stjuardesa i navigator. Neće meni nikakav evropski toranj da govori gde idemo. Ja najbolje znam put. Ajde, Niđo. Poštovani putnici, slećemo na Mauricijus. Evo, pitam vas, je znate vi gde je Mauricijus? Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Dečko, nemoj mnogo da mi pametuješ nego kopilotiraj tu. Ja sam završio višu trenersku za ovo što radim.
Dobrodošli na let kompanije Air Vučić. Ne, ovo nije moj avion. Ja imam samo platu, avion iz fundusa. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Da je pilot? Da. Svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo. Možda bi rekao, ne veruju i dole. Ovde vaš pilot, Aleksandar Vučić. U slučaju opasnosti, prodali smo sve pojaseve za spasavanje, tako da svako dobija po 20 evra. Red N, sedište 1. Molim vas, poštujte moje pravila na ovom letu. Rečenica koju bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot, sačekaj Niđo, Periša ti je ušao u liniju kretanja. Sam vidio, izvini. To radi namerno, zato što nema obzira nikog. Tu je kontrola leta zato. Tako, ali tu je tvoj toranj i ovde, ne brini ništa. Sa ove visine se uopšte ne vidi kakav sam užas napravio. Izvoli, Niđo. Ne brinim se za ispravnost aviona, jer avion, to sam ja. Rečenice koje bi Aleksandar Vučić rekao da je pilot. Ma koja vaša kontrola leta, bre? Jesam lepo rekao da ću sam da sednem u avion i odem po respiratore. Dobro, imamo još nešto, to je to, a? To je to. Dobro, idemo dalje, molim vas da pokažete fotografiju. Dakle, pitanje je o čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji. Niđo, fotografija je vrlo uzbudljiva, Ronaldo je u prvom planu kao bista, glava mu je kao ka nebesima, ali oči su mu zatvorene i usta su mu blago otvorena, što očekujem da će biti bitan detalj za sve vas. Dakle, o čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji? Izvolite, gospodo. Mitro je frajer, ja bi malo da ga macnem. Žikata. Lele, sad će i Makedonci da me zajebavaju. Daj kad sam već nevidljiv na terenu da probam i da se popišam. Ajde, Niđo. Ok, dramatično, kapitensku traku skidam i bacam za 3, 2, 1, sad. O čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji? Ah, probavita. O čemu Ronaldo razmišlja? Aj što moram u baraž, ali što Vučića ne puštaju na RTS. I onda im ponudi milion evra, je. O čemu Ronaldo razmišlja, gospodo? Još uvek si najlepši, još uvek si najlepši, još uvek si najlepši. Izvoli, Niđo. Evo, priznajem, nije mi lako kako ja znam ovu pesmu. O čemu Ronaldo razmišlja? Pa zar Gudelj da uradi više za Portugal od mene? Idemo, gospodo! Kad bi znali da sam igrao dvojku na ove seljane. Ajmo, momci, o čemu razmišlja Ronaldo na ovoj fotografiji? Jo, a bi se ja tuširao s onim Rajkovićem. Nemoj se nerviraš, diši duboko, otresi rukama, otresi rukama, otresi rukama te, mate kaora! Bože, zašto nismo ispoštovali dogovor iz slačionice i ostavili srce na terenu? Dobro, jer imaš, Niđo, hoćeš nešto, jesi, ajde. Idi sad u baraž, zvezdo, zvezdo, granda! Na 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 na. Jao, što je dobro što je skinuo dres. Dobro, ja mislim, ima neko nešto da... Evo, uvek, evo, evo. Najbolji igrač u svetu, malo predstavimo. Ma, ne, pa dobro, ako ste ga predstavili da nema da igra fudbal, mogu ja da ga predstavim, da nije bitno.
Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Takođe, ukoliko imate neku želju od Deda Mraza, napišite mu pismo i pošaljite na posla@gmail.com. Gospodo, hvala vam što ste bili deo još jedne epizode. Nadam se da smo vas nasmijali, to je bio glavni cilj ove emisije, a ovi ostali ciljevi su manje važni, moji nisu skroz nevažni. U svakom slučaju, sutra ćemo probati da popravimo utisak u subotu uveče, u nekom trenutku na televiziji Nova S. 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Vidimo se sutra uveče.